A šta je to? Lunicera, to je isto živa ograda. Živa ograda? Pa se isto. A kako se zove? Lunicera. Dobro. Jer to je zimi otporno? Tako je, da. Dobro. A i tamo rade, šta tamo sade? Tamo berberis. Znali se koliko ovih, koliko komada? Za sada još uvek ne znamo koliko će da odu tačno. Dobro. Imamo ih dovoljno. Berberis. Niste znali, ovo je berberis.